jutro Srbija, dobro jutro poštovani gledalci. 8 časova i 5 minuta pratite jutrnji program televizije Happy. Radno vreme uglavnom možda nekima počinje od 8, nekima od 9. Kome je upravo počeo radni dan, želimo mu svu sreću, a mi nastavljamo s jutrnjim programom i u narednim minutima razgovaramo sa doktorom Milanom Parivodićem, advokatom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro, Milane, kažu ako ne zna šta se dešava, prati tokove novca, da li je stvarno sprečen državni udar u Berlinu, da li je to deo lova na Putinovo blago, gde je nestalo 200 milijardi dolara. Istražitelji sa zapada do sad su uspeli da otkriju i blokiraju tek trećinu od 300 milijardi na koliko su procenjene ruske rezerve zlata i deviza u inostranstvu. Ruski oligarsi zaduženi da zavaraju trag novca, jedna opšta potraga za zlatom. Da će to ikad biti nađeno? Ko to zna? Ko to zna? Ne bi ovo kuća bilo da nisu tražili zlato. Tako pa. Slušaj, važno je da je nama to na naslovnim stranama i da mi imamo, želimo danas da razmišljamo, je li tako? To nam je glavna tema. Pa da. Imamo, znači, puč u Nemačkoj koji je stvarno neobičan događaj. Čekaj, ovo moguće. Ili će da, oni kažu, Amerikanci kažu, pa Nemačka je fašistička, moramo mi da ostanemo, mora još trupa da dođe u Ramštajn. Ali svakako je interesantna je priča. A ovdje je povezan neka Ruskinja, da li je ljubavna fe. Čovjek od 71. godine koji je od neko plemstvo iz 12. 14. veka. A od 12. veka se kriju. Da, i on je sad organizator puča. Da li ova Ruska je njegova ljubavnica? Ali kažu, pazi, to je stvarno stara familija. I sad imaš ovaj broj, Heinrich 13. A Heinrich 14. koji nije njegov sin, nego je to neka opet pobočna loza, pošto njih ima mnogo, kaže, slušaj, to je fantom neki koga smo mi izbacili iz porodice još pre 10 godina, čudak jedan. I tako dalje, on kaže, ni sa kim nije u kontaktu, taj Heinrich 13. Kaže, za njega Heinrich 14. Ali oni u suštini nisu otac i sin, nego nešto neka porodica. Ista, definitivno ista porodica. To je neka porodica koja je imala neki mali posed na istoku Pruske. Je jako davno. I sada se to kombinuje sa nekim ražalovanim padobrancem, nekim bezbednjacima, i tako dalje. Ne, a ova je ova Ruskinja. Da li ona njegova ljubavnica ili nije? Kaže, e sad ta ruska veza, to dodaje jednu James Bond komponentu na celu situaciju, ali one se zovu građani Rajha, koliko sam ja razumeo, piše tako New York Times, kaže, zato što oni hoće u stvari da rekonstruišu Rajh iz 1871. iz vremena Bizmarka. Ujedinjena Nemačka. Da, neće oni nacistički Rajh, nego onaj stari Rajh, Wilhelmistički Rajh, da oni rekonstruišu i eto, to je sada tema. Vrlo neobično u Nemačkoj, tako da Nemačka je suviše ozbiljna zemlja da se takve stvari dešavaju. Pošto je put se to dešavalo, ali kad je Hitler 23. pokušao. Da. A i posle, neuspešno pobili ko zemlje. Da, je na izborima 33. pobedio. Pa jeste. On 23. on shvatio da ne može na silu da osvoji vlast, kad su mu pobili pola njegovih ljudi i on je čak bio u Ćorci bio posle toga. I onda je 33. došao formalno na vlast, ali ono što ti je problem sa tim diktatorima je što on je najveći demokrata dok ne osvoji vlast. Onda brže bolje ukida demokratiju i potpuno onda on preuzima kancelarski sistem. Ja, država, zemlja, narod, jedinstvo i to je to. To je ta hitna priča. Evo, pričat ću, pošto sam ja ovde najstariji, kad sam ja postao mladi novinar i sad ovi stari novinari kažu, kad dođe, eto, narod ne čita novine, mora da se prilagodi tema. I sad ljudi imaju 70 godina, kaže ovako. Kaže, počinju veliki požari, kreću na Jadranskom moru, cijela Srbija gori, kaže i... Još tada su to pričali? Ne, kaže, to pustiš, a onda kreneš nađeno u švajcarsko blago kralja Aleksandra. I onda kaže, to blago kralja Aleksandra možeš da voziš do septembra. Da voziš, a to je izraz vožnja. Da, da, da. Vozi do septembra, kaže, i onda ćemo već naći... I ovi to gutaju na moru, da, da. A mi smo kasnije nađeno Titovo zlato. Sef, da. Pa i mi smo to
80. godina u oči razvoja Jugoslavije, te Titovi sefovi, te zlato, te levo desno. Poslije 5. oktobra kada je pobedila demokratija, kada ste bio ministar... Umjesto zlata našli heroin. Našli su heroin, to je bilo u komercijalnoj banci. Dakle. Nije bilo zlata, nego, nego su držali u drogi. Dobro. Ali da li... Onda su tražili Miloševićevo zlato. I na Kipru, znaš one naše delegacije. I, znači, da li je ovo nađeno 200 milijardi Putinovi? Nije. Da je to za obmanjivanje naroda ili je to stvarno istina? Mada se vjerojatno i bore da blokiraju. Ja nisam... I Putin je ušao nepromišljeno, njemu su pare blokirane. Koliko ja razumijem, oni imaju neki 600 milijardi rezervi, od toga 300 je blokirano na zapadu. Tako kažu, 350 je blokirano na zapadu. Ogroman novac. Sad taj Putinov lični novac, nisam ja taj koji možete da komentariše stvarno to. Ne znam ovako, da li nisam, ovi 200 milijardi... Ni u jednim ozbiljnim novinama nisam čitao ovaj, tekstove na tu temu, nisam informisan i ne verujem da je siromašan. A koliko ima i to, nisam ugledao u džep, iskreno ti kažem. E sad, Milane, gdje smo mi to u toj priči? Evo recimo, kad bi Srbija uvela sankcije Rusiji, ovdje se pojavi da bi Srbija bila priznata za veliku silu, da bi bila ekspresno primljena preko reda u Europsku uniju. Evo, prvi put se pojavio neki datum koji deluje i blizu. Saopštio ga je u sred Beograda Veton Suroj, koji nije dolazio ovdje 20-30 godina. Da, bio je. 2028. se pojavljuje. Izgleda da je to ponuđeno srpskim vlastima. Ta godina koja deluje... Vrlo blizu, ako vidimo tako. Vrlo blizu i deluje rano. Da li bi mi dobili neka finansijska sredstva? Da li bi nešto mogli da uradimo? Šta misliš? Evo, ti se bavio i spoljnom trgovinom i znaš kakva je situacija i znaš koliko je... bila dubioza kad su nove vlasti preuzele Srbiju. Da, znaš kako? Bugarska je ušla i u NATO i u Evropsku uniju ekspresno zato što se nalazi na Crnom moru. A Crno more je uvek mesto sukoba strateškog interesa između Turske kao tradicionalnog eksponenta Britanije i Zapada i Rusije. I Turska se jača da bi bila kontrateža Rusiji. Iz tog razloga su i Rumunija i Bugarska ušle preko reda i u NATO i u Evropsku uniju. Poslije su ovi se kukali što proneveruju novac i tako dalje, ali su ušli. Mi nismo bili od takvog strateškog interesa kao što su bili Bugari i Rumuni. Mislim da je njih baš geografska lokacija dovela u tu situaciju. E sada, sa ovim ogromnim ratom koji se dešava. Ja mislim da, znaš, ovo je... Jel sad nama veće šanse nego ranije? Ja mislim da su sada... Da se više za nas bore, da žele da završe to sve. Ja mislim da oni to sad hoće da završi. I da oni sada ponovo dolaze na onu staru istorijsku istinu i političku istinu, da ne može ekonomija sve da reši i da moraju stvari politički, liderski da se vode. I da ne možeš prepustiti činovnicima da kroz... čekiranje nekih tamo kockica, da li si uradi ovo, da li si uradi, da to bude u stvari mera pristupanja nekom bloku ili ne, već da to mora da bude političko. Ali meni se čini da je to sazrelo. Sada oni tu priču trebaju da prodaju narodu svom. Jer u stvari otpor, ono što sam ja čuo i iz Francuske, iz Nemačke, imaš otpor naroda. Ti političari bi to uradili, ali oni imaju otpor naroda prema proširenju. Tako da oni moraju nekako da tu priču zapakuju i prodaju. Da su svi sa Balkana. Njima je to isto. I Srbi, i Albanci, i Bošnjaci. Mislim, realno, najgora mafija dolazi sa Balkana, verovatno iz Maroka. Tako da utisci koje ti ljudi tamo imaju su potpuno opravdano negativni o celom ovom kraju. Mi smo ranije izvozili Nikolu Teslu Milankovića, a sad izvozimo kriminalca. Tako da su utisci jako loši i te ljude nije lako ubediti. Ja mislim da će ipak ta liderska komponenta pretegnuti, da će i Amerikanci izvršiti pritisak na lidere Evropske unije i da će ova teritorija biti postepeno primana u Evropsku uniju. Ja ne verujem da će to biti sada jedan preokret, da će jednog jutra ćemo se mi probuditi kao punopravni članovi Evropske unije, ali da će verovatno biti kroz 2-3 faze postupnog pristupanja kroz pojedinačne institucije u koje će se uključivati
predstavnici Srbije, Severne Makedonije, Albanije, Crne Gore u Evropsku uniju i paralelno sa tim pristupanjem pretpostavljam da će i određeni fondovi biti uvećavani srazmerno da bi držali taj momentum pristupanja Evropske unije, da bi u nekom momentu eventualno postali punopravni članovi Evropske unije. U suštini, znaš, za mene je pitanje pristupanja Evropske unije kao pitanje da li si u današnjem svetu pismen ili nisi pismen. Da li u današnjem svetu znaš engleski ili ne znaš engleski. To su stvari koje se moraju. Da li imaš vozačku dozvolu? To nije pitanje da si ti sada nešto povlašćen. Ne, to je samo pitanje ravnopravnosti. Ako nemaš vozačku dozvolu... Ovdje neki kažu da se na Srbiju vrše veliki pritisci, da samo onaj ko je položio vozački možda vozi auto. Nisam verovala. Oni svi si mislio da je to protiv Srba. Je tako? A onda si morala da položiš, je tako? Morala sam. Znaš, Macron je pre par godina, evo ga, ovaj, vidimo ga ovdje iza nas, ovaj veliki kajzer, Macron je pre par godina održao jedan govor Francuzima. I on je rekao tada, svi mi smo i lokal patriote u određenom delu Francuske, mi smo naravno francuske patriote pre svega, ali mi kao Francuzi, kao zemlja od 55 miliona, u velikom modernom svetu mi nemamo... u stvari mogućnost da afirmišemo i artikulišemo naše interese na odgovarajući način ako nismo deo neke veće celine kao što je Evropska unija. Tek kao Evropska unija, kao tržište od 550-600 miliona ljudi, politička sila od 600 miliona ljudi, mi možemo da pariramo jednoj Americi, jednoj Kini, koje su sada vodeće sile i da zadržimo taj primat Evrope. U tom smislu mi moramo naš patriotizam da podignemo i na jedan treći nivo. Znači, imamo lokalni, nacionalni i evropski patriotizam i to nisu patriotizmi koji su u sudaru jedan sa drugom, već su to komplementarni patriotizmi koji u stvari dopunjavaju afirmaciju naših nacionalnih interesa i naših individualnih interesa kao građana Francuske. Ja mislim da je to jedan vrlo, vrlo mudar stav koji treba afirmisati ovdje u Srbiji, da mi ovdje moramo da razvijamo i srpski i evropski patriotizam. Jer mi, kao mala Srbija, ne možemo afirmisati srpske interese u dovoljnoj meri. Da, ali ako idemo u Evropsku uniju, a onda kažemo samo naši najveći neprijatelji, zlikovci, koji hoće da nas... Veliki je konsenzus u našoj javnosti. S jedne strane imamo Zapad, koji nam je očigledno mnogo zla kroz istoriju naneo, a sa druge strane imamo Rusiju, Rusa koji nam je daneo više dobro od Zapada. Možda nam Rusi nisu pomogli koliko smo mi hteli, ali čini se... Oni ne mogu sebi da pomogu. Da li Zapad nastoji da proširi svoj uticaj izvan nacionalnih granica, ne samo u odbrani, nego i u kontra napadima. Razumete da šta će biti onda? Skruna. Kad porasteš, kaše ti se samo. Ja bih voljela u tom slučaju da nikada ne porastem. Sunce, za razliku od ovih zatucanih Srba, izlazi na zapadu. Sve što je civilizacijska tehovina, tehnologija, sve to dolazi sa zapada. Evo, i investicije, i 2/3 izvoza ide ka zapadu. A mi s druge strane napadamo zapad svaki dan i mislimo da neki drugi svet postoji. A drugi svet ne postoji. Odnosno postoji, ali je mnogo gori. Taj drugi svet je, nažalost, mnogo gori, mnogo manje slobodan. Pa ti drugi alternativni svetovi u kojima vladaju neki carevi, azijski despoti. Mi smo besni na zapad, pa ćemo mi da idemo u BRICS, pa će nama da pomogne Brazil, Južna Afrika, ne znam, Kina, Indija, zemlje koje same imaju probleme. Vidiš, ja sam razgovarao sa našim diplomatama, vrlo obrazovanim ljudima, ljudima koji su dugo bili u državnoj službi, koji imaju iskustvo, koji su živjeli u inostranstvu. Ovdje postoji, po mom mišljenju, moje skromno mišljenje, postoji jedna velika zabluda da mi moramo da vodimo tu takozvanu multivektorsku politiku gde mi nismo nigde, a radimo sa svima. I to je jedan refleks... To je ostatak titoizma. Tako je, to je ostatak titoizma. Interesantno je, ja se tu slažem, Milan Protić je iznao tezu, meni je to potpuno razumljivo, kad kaže...
naši ljudi uopšte ne mogu da izađu iz klišeja kojim je Tito ostavio. Klišeja mišljenja. A jedan od tih klišeja mišljenja je ta neka nesvrstanost, nepripadanje i multivektorska takozvana politika sa svima, a nigde, i onda ćemo kao mi tu da isplivamo na nekom talasu sukoba između ovih svih ostalih. To je jedan kliše koji ne funkcioniše. I to ne daj Bože da dođe do nekog rata, to bi se pokazalo u 3 dana. Da taj kliše ne funkcioniše i da mi moramo biti deo šire asocijacije i politički i odbrambeno i ekonomski. Međutim, to je interesantno kad razgovara sa našim ljudima generalno. To si imao i kod Borisa Tadića, to si imao i kod Tome Nikolića, to imaš i kod predsjednika Vučića. Ta multivektorska politika. I kod Slobe Miloševića. Nije nego to je već tradicija u narodu. To je tradicija, a u stvari duboka zabluda. Duboka zabluda koju treba ozbiljno ljudi da se preispitaju. A čekaj bre, a zašto su i Grci, i Bugari, i Rumuni, i Slovaci, i svi drugi, i Hrvati, i Slovenci, zašto svi oni drugi greše, a mi jedini pametni? Kako može čovek da... Čak i Albanci sa Prokletija, čak Hodže u tamnom vilajetu Bosne, oni znaju Zapad i NATO, svako zna da Crnogorci sa Durmitora, a mi smatramo da postoji neki drugi svet. Ne, to je jednostavno želja da se živi... Nebolja je što najpametniji Srbi su u toj zabudi, ne neki politički. To je neverovatno. To je neverovatno. Vrlo inteligentni ljudi, vrlo uspešni ljudi su u tim zabludama i eto, ja prosto apelujem da se trgnu. Jer Kraljevina Srbija nije tako postupala, Kraljevina Jugoslavija nije tako postupala i bila je mnogo uglednija nego što je ikad bila savremena Jugoslavija Srbija. Je to bilo neko vreme kad je Zapad pobedio u Srbiji? Posle 5. oktobra kad si bio na funkcijama. Jesmo se mi bili opredelili za Zapad tada? Pa Đinđićeva politika mislim da je bila jasno prozapadna u prvom periodu, da, tako mi se čini, da. A posle već politika prve vlade Vojka Koštunice je bila također prozapadna, ali je bila više multivektorska, ali je isto tako bila u suštini prozapadna. Bila je prozapadna. U prvom govoru... Ona nije bila za NATO kao Đinđićeva, ali je bila prozapadna i za proevropsku uniju. A u prva njegova vlada 2004. U kojoj sam ja bio član. Da, na priliku inauguracije, ja sam sad čitao govor, on govori o evroatlantskim integracijama, on govori i o NATO-u. On nije u tom času razočaran, on tek posle martovskih pogroma, on je besan, on vidi da je to licemerje, da je prevaren, da oni hoće da otmu Kosovo. On je verovao da ćemo mi moći da razgovaramo o Kosovo, a ne da predamo Kosovo. Da, pa verovalo se to. Znaš, istina ti kažem, kad su prvi avioni 24. marta 1999. poletili, meni je delovalo da je situacija nepovratna. I evo nas u 2022. godini i dalje... A mi vodimo i dalje iste priče. Iste priče mi vodimo, da. Jer ovo što mi razgovaramo danas o Kosovu, o raznim mirovnim planovima, Macron, Scholz ili non-paper, to je manje više reciklaža i Išingerovog plana, ali i Rambujea. Oni su nama, da, hoćete ovo ili da budete bombardovani. Mi dalje imamo istu ponudu. Neverovatna je ta naša sposobnost da istrajavamo u problemu. Da se borimo da ostanemo u problemu. Moja majka je govorila, slušaj, svaka muka može da se prevaziđe ako je ne zalivaš protekom vremena. Svaka muka je najteži bol u životu koji ti se desi. Ako ga ti ne zalivaš, može da prođe i život mora da nastavi. Ako hoće da ga zalivaš, onda budi u depresiji da traje život. Kako da se nikako ne uspevamo da osvestimo, da, evo recimo, čak ni ovaj rat u Ukrajini i bukvalno poraz ruskih trupa u Ukrajini, poraz jednog sistema vladavine, jedne vojske koja se ponaša kao Crvena armija 45. ili naša vojska jedna 91. A s druge strane imamo NATO, imamo veštačku inteligenciju, imamo dronove, imamo neke ljude u laptopovima
u Pentagonu, u Ramštajnu, u Odonu. Znaš ti zamisliš koliko je to ljudi angažovano na tim logističkim stvarima iz NATO-a? Koliko je to hiljada ljudi danas? Ne, mi smo već imali jedan poraz takav u Ovuji. Te američki penzionisani oficiri od Hrvatske rukovode Olujom, realno. I oni rukovode Olujom i oni nas počiste. Mogu i Banja Luku da nam uzmu ako hoće. Jeste, i oni mogu da nam tako je. Ali to nas nije opametilo, kao što nas ni NATO bombardovanje nije opametilo. Dosta neobično da ti hoćeš da ponavljaš greške. Čudan prosto stav prema životu. Ono što je zanimljivo, to je da ti ljudi koji istrajavaju i podgrevaju ponavljanje grešaka. Ne, nego zablude su privlačnije od suočavanja sa ih. Ali te zablude se prodaju svom narodu koji pati. Za njegovo dobro. Ali ti isti ljudi u svojim sobstvenim životima vrlo dobro uče iz prethodnog iskustva i ne ponavljaju gluposti u svom životu. Ali prodaju narodu gluposti. A narodu u nesreću. Da narod ponovljeno pati. I to je valjda biznis kojim se ti ljudi bave. Prodaja ponovljenih grešaka. A šta mi ćeš, da li će pritisak biti tako? Ako ne uvedete sankcije Rusiji, uvešemo sankcije vama. Mi smo zemlja... Pa očigledno ko ne poštuje taj sistem ili... Tu nema milosti. Tu... Ja mislim da Zapad sad ima jednu veliku trpeljivost u ovoj celoj situaciji, namerno, jer mislim da osjećaju breme krivice iz 90. godina, da je Srbija realno tretirana nepravično u ratovima 90. godina i da zbog toga pokazuju dodatnu, još jednu, tri sloja trpeljivosti u odnosu na situaciju koja bi bila da nije bilo tih 90. godina. Oni recimo i prema Mađarima, Mađari direktno podrivaju Evropsku uniju. To je vrlo zanimljivo da oni, evo sada Mađarima, kaže, hoće blokirati tih 13 milijardi. Biće interesantno kako će to efekat imati na izbore. Ne znam kad su izbori u Mađarskoj. Bili su. Suvereno Orban. Dobio je suveren. Da. Ali svakako su to vrlo interesantne neke pojave. Ja mislim da Evropa sada hoće da reši pitanja koja su ostala ovde na Balkanu i da pokazuje naročito trpeljivost. I to brzo, to su nezavršeni pol. Samo je pitanje dokle će ta trpeljivost istrajavati. I mogu li nama ipak nešto da ponude? Mogu sigurno. Mogu sigurno da ponude. Vidjet ćemo, a vjerojatno postoje neki razgovori koje mi ne znamo. Mogu sigurno da ponude i kažem, ja mislim da će to biti taj neki fazni pristup, strukturne fondove. Znaš, odnos tih strukturnih fondova između recimo Bugarske i Srbije je 1:10 po građaninu. Tako da umjesto, na primjer, 200 miliona mi bi mogli da dobijemo 2 milijarde godišnje. Evo recimo, a naš ceo budžet Srbije je, na primjer, 14 milijardi, koliko ja znam, ili tako nešto. Ali evo, Hrvatska je dobila za štetu od korone 20 milijardi, a mi samo 200 milijona. To mi ti pričam. To je 100 puta više. Dakle, imaju oni itekako šta da ponude i to nije novac koji je za njih ogroman. To nije novac. Pogotovo što su naštampali hiljade milijardi evra, dolara. Tako je. Tako da mogu... Jer mogu to da rade, jer ima potražnje za tim novce. Tako je. E sad, na koju ćemo stranu da se okrenemo? Svaki dan, kad čitamo novine, imaju, neki kažu da se okrećemo ka Evropi, da onda neki kažu da nećemo odustati od svojih zabluda, makar nas opet bombardovali. Moraju da se donesu i bolne i nepopularne mere. Ja mislim da moraju da se donesu bolne, nepopularne odluke, ali da je to odgovornost rukovodstva i da će ta odgovornost biti zabeležena u istoriji, u pozitivnom smislu. Ali evo, ti imaš prijatelje koji su bili na funkcijama ili su bili profesori na fakultetu i ti, kad njih slušaš, oni pričaju ono što biti ne može. I kako ti postupaš u takvim situacijama? Evo, ima ljudi koji veruju da će Putin pobediti, da će osloboditi Evropu od svih nepravdi, da će istrati Amerikance iz Evrope, da će osloboditi Nemačku, da svašta ljudima pada na pamet. Vrlo je teško razgovarati na dva različita nivoa. Kada jedan čovjek razgovara na nivou emocija, a drugi čovjek razgovara na nivou činjenica,
onda oni ne igraju partiju šaha na istoj šahovskoj tabli. To su dve različite šahovske table. I onda, ako hoćeš prijatelja da sačuvaš, onda ne insistiraš na toj temi jednostavno. Čekaj, ti njima nećeš da ih ni ubediš da to nije tako. A činjenice su očigledne za svakog pametnog čovjeka koji hoće da vidi stvari. Ali ako ti nećeš da vidiš stvari, onda, recimo, bilo šta, mislim, ako ti to nećeš da vidiš, onda, kako da ti kažem, ja mogu samo da zaključim da tebe ne interesuje istina, da tebe interesuju tvoje fantazmagorije. Sad se postavlja pitanje da li je to tvoj neki romantizam ili ti u stvari prodaješ maglu, da si ti prevarant koji vara svoj narod. A oni koji to rade iz nekog romantizma, za to mogu da imam neko razumevanje. Nemam nikakvo razumevanje za ljude koji to rade kao biznis da svoj narod guraju u tragedije. Evo, ti se vidjaš. Nećeš li da nas isključiš? Pa ne, ali stigli smo do kraja ovog izdanja. Možda bolje da nas prekine, da ne kažemo nešto što je problematično. Ne treba reći. Dosta je bilo ovdje jeretičkih stvari. Idemo na kraću pauzu, a onda se vraćamo u studio.